What
Ulicata je napor i jednoličnost, a kućata je odmor i uživanje. Doli otkako će vlezete doma i otkako će se iskačite na katot, vi je možete od erkerot ili od visoki od prozorec da go vidite ona što je, kako što izgleda glavnata celna ova arhitektura. I što im dava sve što im treba na lujeto. Vozduh i sonce. I ubavina na vidikot na jezeroto i na predelite okolo njega. Sekačuvam ponemilosrdnata kalderma među zatvoreni porti i beli cidovi. Na momenti naiduva dvoumenje za ishodot na ovoj pad. Dodeka go podignuvam pogledot, a vo zamaglenite oči mi se stopuvat strmnite sokaci i se pretvorat vo vodopad na sini i ognjeni iskri. Da li uopšto ima kraj i izlez? Dodeka najposle odednaš, celiot providliv i svetol ne pukne vidikot pred čija što ubavina se zanemuva. I to je najdobro. Da ne se kaže ništo ni vo sebe. Sekoj voskit treba da se ostavi za pomali i pomalku neobični ubavini. Stojam i gledam. I samo mi je teško od pomislata deka ke mora da se zamine odovde, da se spušti. No sega koga gledam kakov je jedinstveniot vidik raspnat pred sekoj prozorec na sekoja od ovije trošnih gradbi, ja spočnuvam barem do nekade da je razbiram fantastičnata azbuka na ovije izdolženi kutiji i neobično izdadeni erkeri. Koji povek je uspjal i podobro umel i možel da se izvitka i da se nadvisne nad drugite, toj poveke ima od ova ubavina. I od zdravjeto. Verojatno i od ugledot.